Nastavljamo sa jutarnjim programom. Posle podne očekuje se pojačan intenzitet saobraćaja na putevima, pa je potreban dodatan oprez. Danas počinje velika međunarodna akcija radarske kontrole u 28 zemalja. Sanja je na Zrenjaninskom putu. Dobro jutro, Sanja, još jednom. Dobro jutro, Dušice, tebi i našim gledocima. Vidite patrolu iza nas, znači da je akcija već počela u 28 evropskih zemalja, pa i na našim saobraćajnicama. Damira Okanovića iz Komiteta za bezbednost saobraćaja pitamo danas i u Srbiji, je li tako? Brzina kretanja se kontroliše, šta još? Jeste, dakle, danas počinje akcija TISPOL-a, to je organizacija koja okuplja saobraćajne policije iz 28 evropskih zemalja i ta akcija će narednih 7 dana biti usmerena pre svega na brzinu. Znamo da saobraćajna policija svakog dana to radi, ali to će sada biti, ajde kažem, prioritet. Dakle, većinu svog vremena patrola će provoditi upravo u merenju brzine. To se ne radi da bi se napunio budžet, to se ne radi da bi se građani maltretirali, to se radi da bismo svi bili bezbedni. Kod nas često vlada zabluda da prekoračenje brzine nije toliko strašno, da je opasno ako vozite 200, ali sve ispod toga je ok. To sam htjela da vas pitam, ako recimo vozimo 50, u stvari ograničenje je 50, a mi vozimo 60, šta se dešava? Odlično pitanje, hvala. Dakle, ukoliko samo za 10 km na čas vozite brže, što većina naših vozača smatra da uopšte nije problem, vama se zaustavni put produžava za 8 metara otprilike. Ako udarite pešaka brzinom od 50 km na čas, šanse da on preživi su čak 80%. Ako ga udarite sa samo 10 km na čas brže, šanse za preživljavanje su svega 20%. Dakle, tih 10 km na čas je vrlo često razlika između života i smrti, vrlo često razlika između invalidnosti i ne i razlika da li ćete otići u zatvor ili nećete. Zbog toga molim vozače da shvate važnost ove akcije i važnost toga da upravljaju vozilom bezbednom, odnosno propisanom brzinom. Da li će vozači biti alkotestirani danas? Da, dakle, ukoliko vozač bude zaustavljen zbog prekršaja prekoračenja brzine, on će obavezno biti i podvrgnut alkotestu. Takođe će se provjeravati da li su vozač i putnici u vozilu vezani. I ponavljam, to treba sve raditi ne zbog saobraćajne policije, ne zbog zakona, nego zbog naše bezbednosti. Preventive. Danas očekuju velike gužve. Većina sugrađana će se danas vratiti u Beograd. Možda neki savet vozačima? Zaboravite nervozu. Dakle, prosto shvatite, danas će biti gužve na putevima, bit će gužve na naplatnim rampama, bit će gužve u raskrsnicama. To je prosto normalno kad se vraćamo sa praznika. Zbog toga nemojte da ste zbog toga nervozni, nemojte da ste nestrpljivi, jer vrlo često ljudi povuku pogrešan potez u toj nervozi, u toj žurbi, krenu da pretiču tamo gde to ne bi trebali da rade, prekorače brzinu i onda dolazi do tragedije, a skrećem pažnju vozačima i svima, život nije film, ne možete da ga premotete nazad, kada pogrešite, nema vraćanja. To je divno rečeno, još samo da vas pitam kratko, ako ablendujemo nekom, pošto je danas pojačana kontrola saobraćajne policije, često to vozači radi, da upozore druge, jel to kažnjivo? Ne, ablendovanje, odnosno upozoravanje na prisustvo policije nije kažnjivo, to je čak i poželjno, jer saobraćajna policija ne postavlja radarske patrole da bi kaznili vozače, već da bi ih usporili. Dakle, ako vam neko ablenduje i vi zbog toga usporite, svrha postojanja patrole je ispunjena, saobraćaj će biti mirniji i svi ćemo biti bezbedniji. Evo, dobro, lepo i to da znamo da nije kažnjivo, znači čak je i poželjno da usporimo vozača koji ide nama u susret, toliko sa Zrenjaninskog puta. Dušice. Hvala, Sanja, još jednom.